Dame i gospodo, u ovom tutorialu unećemo nešto preko tastature i u zavisnosti od toga aktivirati nešto od switch opcija. A nećemo sad da radimo switch ponovo, nema nikakvog smisla. Idemo sa definicijom menija, meni neka bude blanko, znači integer meni neka bude blanko. Zatim si autujemo poruku korisniku, samo čas tastatura me opet. Si autujemo korisniku odaberi opcije od nule do, šta smo dole naveli, petice. Endlineiramo. Prihvatimo poruku od korisnika, to jest odabir, to stavimo u meni, saveujemo i kažemo cout odabrali ste pod opciju, stavi crtica ili može ovako, pod opciju, aj, odabrali ste opciju tu i tu, a ta opcija je meni, variabla, endlineiramo i cout-ujemo još, na primjer, neke tu crtice kao da izgleda više pro. End line. I kada ja to sad trebalo bi da radi, evo ga radi, odaberi opcije od 0 do 5, mi izaberemo 7, 8, 9, 4, 5, 6, 1, 2, 3 i kažemo odebrali smo to, jel jeste, sve je isto i izlazak iz igrice. Dobro, to radi. I onda kažemo, ajde da iskompajliramo još jednom. Odaberite opciju, na primjer, 3. Opcija 3 je. Opcija 3 je ista kao i 4 i 5. Ajde, to nećemo, onda neka bude kec. I onda treba da uđemo u podešavanje rezolucije neke naše zamišljene igrice. Ajde, enter, enter. Odabrali ste opciju 1, podešavanje rezolucije i to radi. To vam je veoma prosta stvar. Vi sad tu možete da se zezate, da pravite kao neki header za menije, pa šta znam, ali to, aj, ne morate da trošite vreme, skapirali ste stvar, skapirali ste poentu. Na vama je koliko imate živaca da vežbate, koliko niste istrpljeni, ja, Boga mi, poprilično jesam. Tako da, u svakom slučaju, mi se vidimo u sljedećim tutorialima. Hvala na lajkovanju i hvala na subscribe-ovanju i share-ovanju ovog videa sa nekim kome to može da koristi. Tako da, vidimo se u sljedećim tutorialima.